Oh, hello. Dobrodošli u novi klipić. Evo me u Beogradu. To jest pored Beograda. Orlovača pripada Beogradu. Stigao sam noćas ovdje u oko pola dva. Parkirao se i bab krevet. Sad je 9 sati jutri, probudio sam se. Već čekam da dođem ka sebi. Inače je subota. 6. maj. Kod nas u Srbiji Đurđevdan. Tako da sad odo kući, odo izađem vamo i na put i da stopen biten. A imaju kiperi neki ovdje stalno prolaze, koji prolaze pored moje kući, pošto ima neki blizu mene na neki 3-4 km obližni majdan. I tu tovare kameni vuku za Beograd i onda rade malte ne 7.24. Dobro, ne rade 7.24, rade ljudi do od 7 ujutru do 6 uveče 7, ali svaki dan. Tako da ću da navatam neki kamion da odem kući i posle vidjet ću u nedelju ili u ponedjeljak da navatam opet neki kamion da se vratim do ovog kamiona. Tako da, to mi je planu, vedo kući, ne znam kući šta imam od obaveza, verovatno ću nešto raduckati, možda i neću, u stvari neću, danas praznik. Danas je praznik, ne radi se, sutra je nedelja, opet se ne radi, tako da provešću ovaj vikend da odmaram. Da odmaram, imam to neki film lep, kvalitetan da odgledam. I šta ćeš, čekam ponedeljak. Rascarinu u Novom Sadu. Bože, ja sam Baksuz. Najđe kolega, a i komšija mi. Ovdje na pumpi sipa gorivo. Uve, ja rekao, odlično, ne bih čekao ništa. Kaže, da ideš kući, jer kući. E, nemaš sreće, što? Pa mi, kaže, jednu turu, pa samo iz Mionice, a drugu turu, kaže, sad mi je druga tura. Idemo, vozimo iz Aranđelovca. Pa kad u Beogradu istovarimo, onda tek se vraćamo kući popodne. Tako da moram čekati neko drugo da naiđe. Valjda će neko naiđe. Badog sreće, nisam 2 minuta stopirao, evo kolega iz Beograda. Stade, poveze me. Idemo do Lajkovca, čovjek ide za Čačak, meni ne odgovara. Kaže, bajmo do Mionice, do Mionice on neće. Tako da sad treba u ćelijama da izađem i posle da stopiramo dalje. Još jedan prevoz. Polagano na tenane. Polagano na tenane. Ode kolega. A mi srećno sa stopiranjem ponovo. Neko ima sreće, on ima sreće. Samo što sam stao, kum nailazi. Inače, ja sam njemu kum. A inače smo i školski. Evo, kad imam sreće, čoče, iz Beograda izađem, samo što sam stao, staje čovjek. Dođem do ćelija, u ćelijama izađem, samo što sam stao, staje opet čovjek sam, sa BMW-om, kaže, ajde. Izađe u divcima, naiđe kum. E, kum da naiđe, nismo se vidjeli, ne pamet. Tako kuno, tako je, maja, idemo samo, vatrica. I dođe taj ponedeljak jutri, koji je danas, 8. maj. Evo ja seo u kamion, došao,
došao sam do Beograda, ja prvo vidjeli ste, imao sam sreće sa stopiranjem iz Beograda, znači bukvalno nisam čekao ništa, prebacio sam se do kuće kao da sam išao kolima od kamiona do, ako viš, magarac, mora se podvučem od prikolicu, ne mogu se prestrojiti. Imao sam sreće kao da sam išao kolima od kamiona do kuće. E, sutradan, ja, opet skačem s teme na temu, stigao sam jutros, kolega, Žinka i ja, s njegovim kolima, njegov kamion u Novom Sadu i trebao je sa mnom da se prebaci od Orlovače do Novog Sada, do njegovog kamiona. Međutim, do mog kamiona nas je dovezla njegova supruga. I kad smo stigli do kamiona, ajde sada uđemo u moj kamion, Žika za džep, bape, bape, ostao mu ključ kući od njegovog kamiona. I šta će? Mora da se vrati ponovo za mionicu, gdje da uzme ključ, pa na kraju mora ga žena uvesti za Novi Sad. Tako, Žiko, hvala ti što si me dovezao do Beograda. Eto, častio sam kafu, častit ću opet i kafu i ručak. Šta ćeš, nesreća je to. Kad zaboraviš ključ, a prebališ toliko kilometražu. Zato sam ja, to sam pričao njemu jutros. Imam tri ključa, jedan ključ sam stavio na jedno mesto na koje samo ja znam, ako dođe do te situacije, da zaboravim ključ, da mi se zaključa kabina, a ostane ključ u njemu i tako to. Uvek treba predvidjeti takvu situaciju i jedan ključ držati na sigurno mesto. E, šta sam radio preko vikenda? U subotu, eto, uđeo kod tunel. U subotu nisam radio ništa, bio praznik, iznažavao sam se. Išli čerka i ja, vozali se malo biciklama. U nedelju sam išao, drugar me zove, školski, kupio neku presu za traktor, za baliranje sena. I onda sam išao sa Mančićom da preteramo tu presu. Evo ga, snimak u nastavku. Izbacimo na YouTube. Vidio ste, natovari smo presu, pol smo sratili restoran, ređe i da se ta presa zalije, krnuli neki roštin, sokiće tamo, avo, možda pivo nismo smeli, vozimo, oba dvojica. Poslije malo sam posedeo kod njega, nisam bio kod tog drugara školskog. Tu smo nedaleko živimo, ali nisam bio 2008. godine, ali proleti vreme. I onda posle opet
juče je cijel dan uživanje, opet smo išli čerka, ja malo vozali se biciklama i prođe juče dan i danas, a i u nove pobjede. Tako da sad odlog za Novi Sad na Carinu, da to vidim, završimo Carinu, distovarimo. U međuvremenu poću čekati da vidim da Neša reši, Srbo Zladu da reši. Šta ćemo da tovarimo i gde ćemo? Spominje neku Grčku, spominje Tursku, pa šta bude od toga? Pošto dao mi je, poneo sam sa sobom Grčku dozvolu, ako bude Grčka da odmah idem direkt za Grčku, ako bude Turska, idem direkt za Tursku. Ili će biti, aj direkt kući, nešto će biti. Sad na Carinu, vidjeli ste, omašio sam, skrenuo sam prvo tamo, imao Carina ranije, Jarko, to je ta, kad kaže ne, ovo je slobodna zona, ja idem u luku, a nisam znao da su bukvalno Carine do Carine. Šta ću, okreni se, ja idem na ovu. Odo sad da vidim da nađem špediciju, predam papire i da čekamo. Znači, ovo je katastrofa. Pola četiri popodne i evo ja tek sad dobih papire za vršik Carinu u Novom Sadu. Odoh sad na istovar, pa mi je to upitno da li ću danas završiti ili ću ostati za sutra. Zato što je već kasno. U svakom slučaju, a vidjet ćete. Sad sledi dramaturgija. Istovar mi va, navigacija vodi, voda. Nemam 2 km, a znak zabrana za kamioni. Šta ću ja, krenuo sam ovuda. Ne poznajem baš nešto Novi Sad, da bi znao neke druge ulice i kuda može. Verovatno treba se obiđe negde, ali jebem li ga. Idem pa ćemo vidjeti šta će biti. Jednom sam iskusio, zostavila me policija zbog iste te zabrane pre jedno godinu i po dana. E sad, sad će biti šta će biti. Al tad kad me zustava policija, tad su imali puno pravo, tad sam samo prolazio. A sad imam istovar, jebi ga. Ko će ga znati? I ovdje crveno. Pa dobro, još mi je neke 300 metara zabrana. Ćemo da vidimo, oni čekaju kod nadvožnjaka, obično tu su me zaustavljali, a ja pre nadvožnjaka skrećem. Barem tako navigacija kaže, ako me ne zabode negde gdje ne treba. Sad ćemo da vidimo. Dobro je, izađu i zabrane. Sad sam bez problema. Thank you.
je to to, ako nije to to, onda je to ovo, ako nije to ovo, onda je to ono. Nisam ovdje nikad bio, ali nikad. Ovo delu, NS. New now. Će da bude neka prcačina. Nije ovdje, već s druge strane se dolazi. Eto, s druge strane, Bože, s druge strane. Najgore mi je sad uključiti se na ovaj glavni put u Rikarc. Ja ovo grdim kad se ljudi kolima ovako uključuju, ja se sad uključujem kamionu. To ne kamion, šlepero. Da će imati obazrivih ljudi da stanu kad vidi da šleper ide u Rikvrci. Pa ni sva četiri, valjda će ukapirati da se nešto dešava. I to na desnu stranu u Rikvrci, Bože. Neće stanu pederija, boli me ovo. Nek udaraj. Viš ti, rke kotke, uključi smo se. Zajebaše me koordinati. Moram zoveli smo neta, kaže, šta si mi poslao, čovječ? Jesi normalan? Si lud. Ortiš se iznenadio kad me video, s ove strane kamioni ne ulaze. Kaže, o, gde si Roki, evo ga, ja reko, ja došao, gde je slatko, kisela voda, posluženje. On se ismeja čovjek. Reko mi je, desno skrenim i teram dok ne vidim plavu kapiju s desne strane. E, kaže, tu kod plave kapije skreće. Mislim, tu ulazim na plavoj kapiji. Sad jurimo plavu kapiju. Ajde, Vintaj! Gaz! Objasni čovjek, kaže. Pravo ima zgrada što stoji ovako, ima zgrada što stoji onako, u tu zgradu što stoji onako. I sad nađi zgradu koja stoji onako. Zgrada što stoji onako.
izađu, ali nema nikoga. Sad sam išao, evo parkirao sam. A ide neki vjuškarista, vjerovatno. Sad ćemo da imamo doći da ide vamo, ili šta se dešava. Ide vamo, ide vamo. Zla će biti istovar. Jo, istovar, završen. Sad sam javio Srbosu Gladosu da sam prazan. I sad ćemo da vidimo šta se dešava. Doći da nađe neku turu od Novog Sada do Beograda, čisto da ne idem prazan. Ili ću najvratnije ići prazan za Beograd i tamo da parkiram kamion. Jer danas je ponedeljak. A imam zakazan utovar u sredu u Inđiji. Inđija. Džungla. Što rekao Šović? Džungl. Imam utovar u sredu zakazan za Grčku. Idemo za Atinu. Tako da ću da vidim šta ću. Čekam još malo, sad sam mu se javio. U svakom slučaju, ako budem išao prazan, vjerovatno ću ići za Beograd, pa ću parkirati kamion. Pa ću možda i spavati tamo, jebemo. Sve zavisi koliko bude sati. Možda budem spavao, možda budem stopirao. Možda nađem neki prevoz. Opet radni dan, ovi kiperi cirkulišu non stop, tako da ću laganica uhvatiti prevoz, ali moram zvati te neke kolege što voze kipere, inače sad kad sam išao kući, pre nego da mi stane u ćelijama onaj sa BMW-om, ne ilaze trojica sa kadama, tri kamiona i svi trojica gledaju mene i prođoše, iako sam ih stopirao jer mi vozači se poznajemo tako što kad stopiramo, ako su kamioni na one trake, na listiće, podignemo listić uvis. E sad ovi novi kamioni kao moj što nemaju listiće, stopiramo, dignemo, doduše ovo je saobraćajna, dignemo karticu vozača. I tako se poznajemo da smo vozači i jedan drugom stajemo. Međutim, potrefilo se tada trojica kolega tih, nisu imali nameru da stanu, da učine dobro delo, da povezu svog kolegu do neke destinacije, ili čisto ako ne idu u mom pravcu, ali išli su, ako ne idu do kraja moje putanje, barem skrećem tu, idem tu, nego nisu ni javili se, samo su ovako gledali, čisto pravo, hejt na kolege što voze kipere. Vozio sam ja kipera, pa sam stavio uvijek. Mada, znate iz onog jednog mog prethodnog klipa što sam imao situaciju, sam teo dedu da izbacim iz kamiona na pol rudnika. Nije baš tako ni jednostavno stopirati. Mislim stajati stoperima. Ali dobro, razumijem, bilo je zajebano u vreme korone, onda ljudi poplašeni to, ali to vreme da kažeš prošlo. Ali izgleda ostao taj neki strah i dalje u ljudima. No, nebitno, ovim bi završio Klipčić, ovo kratko, ali zanimljivo putovanje. A mi se vidimo već u narednom putovanje za Atinu. Do tad ostanite mi vedri, dobri, nasmejani. Naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe, a mi se vidimo. Pozdrav!